kad ne znamo ni ko je, ko je ministar u kom resoru i gde iz medija saznajemo da postoji mogućnost da je većina ministara u ovom trenutku čak i formalno u stanju ostavke. Ali dobro, o tome ćemo razgovarati mnogo više sa ministrom Markovićem u narednom toku ove sednice. Dakle, moje pitanje se tiče stanja u prosveti, obrazovanju i nauci, odnosno problema koji u tom sektoru postoje praktično već dva meseca kroz štrajk koji je različitog intenziteta, koji je nekad izraženiji, a nekad nešto slabijeg intenziteta, kroz različite sudbine i različite situacije koje postoje u različitim školama širom Srbije u zavisnosti od toga ko je u kom sindikatu ili koliko koji sindikat ima uticaja prema vladi, prema ministru, prema pojedinim sektorima u vladi. Ovo pitanje ne može da čeka ni da se završi rekonstrukcija, ni da vidimo kome će pripasti, kome će zapasti koji resor. Čak u ovom trenutku i ne znamo ko se bavi pitanjima obrazovanja ili stanje u obrazovanju u pravom smislu reči, a pogotovo onim delom koji se tiče nauke, koji je tesno povezan sa pitanjem prosvete, školstva i obrazovanja. Gospodin Đelić, koji je do sada bio i potpredsednik vlade za evropske integracije i ministar nauke, to očigledno neće biti. On je ovih dana u poseti Japanu, odnosno ministar spoljnih poslova prati predsednika Republike u toj poseti, a potpredsednik vlade za evropske integracije očigledno prati ministra spoljnih poslova. Do sada je ta praksa bila vezivana samo za onu situaciju kada postoji opasnost da gospodin Jeremić napravi neku ozbiljniju štetu u odnosima sa Briselom. To jesu evropske integracije, ali izgleda da je sada da se takav manir proširio i na multilateralne odnose u pravom smislu reči, odnosno na odnose sa zemljama koje nisu članice Evropske unije. Ali svakako, ono što je pitanje, očigledno je da ministar Obradović ne može sam da se nosi sa ovim problemom. Do pre nekoliko dana je imao ministarku Dijanu Dragutinović sa kojom je pokušavao da reši taj problem. Ministarka Dragutinović više ne obavlja tu dužnost. Proći će neko vreme dok premijer lično preuzme nadležnosti, a za to vreme problem i prekidi nastave postoje. 80.000 maturanata postoji godišnje u Srbiji, približavaju se i kraj školske godine i prijemni ispiti, i ono što vlada propusti u svom radu, ono što gospodin Marković može da ispravi pravnom akrobatikom i nuđenjem ovakvih rešenja kroz zakon o vladi i zakon o ministarstvima, takav scenario, takvo rešenje ne može da se primeni na te mlade ljude. Čeka nas na jesen početak nove školske godine, odnosno nove akademske godine. Ponovo ćemo doći u situaciju da probleme rešavamo na ad hoc rešenjima, sastancima u poslaničkim klubovima i dobrom voljom gradonačelnika Beograda koji se nudi da reši neke od tih problema uz pomoć naše odborničke grupe. Ovaj problem je mnogo dublji, mnogo ozbiljniji nego što to na prvi pogled izgleda. Mi smo ipak zemlja koja je dve godine nakon što je rektora svog najvećeg univerziteta dovela na binu, na mitingu za odbranu Kosova, dovela u situaciju da polemiše sa šangajskim kriterijumima i da pokušava da ospori kriterijume na osnovu kojih Beogradski univerzitet nije među 500 najboljih univerziteta u svetu, odnosno nije na onom mestu za koji je rektor uveren. To nije autonomija univerziteta u pravom smislu reči i to je posledica toga da je univerzitet i čitava prosveta u mnogo čemu prepuštena sama sebi ili svedena na običnog budžetskog korisnika kao nekakva, obično se kaže zemljoradnička zadruga. Nedavno sam bio u nekoj posti u Srbiji pa su me upozorili da se taj termin ne koristi tako kolokvijalno, pošto su mnoge zemljoradničke zadruge u Srbiji u ozbiljnijem statusu nego što su to neke naše obrazovne institucije. Hvala vam.